Konflikt između Miljane Kulić i Lazara Čolića Zole izbio je nakon što je ona počela da uništava stvari svog bivšeg dečka Nenada Macanovića Bebice. Ceo slučaj rezultirao je raskidom na kraju. Šta hoćeš više, šta hoćeš, čuješ šta te pitam, šta radiš to, pitao je Zola. Jer ćutiš kad Karić kaže da sam zlo, pa da opravdam da jesam. Nek mu pošalju stvari, mami, tata, ne moji, dodala je ona. Šta te briga, zašto me maltretiraš, samo se kanališ ovim, nemoj sa mnom te fore, šta hoćeš, ženo draga, preklinjem te, pusti me, nikakav kontakt ne, želim da imamo, dodao je Čolić. Dogovoreno, odgovorila je Miljana. Bez maltretiranja, pitao je on, neću više to raditi, dodalo je Kulićeva. Samo me pusti, nemoj me maltretirati, nastavi svoje, završili smo, nisam ljut i da te ne bi sujete drmala, neću ni sa kim da budem, samo me pusti, nastavio je Zola. Dogovoreno, rekla je Miljana.